Prvi dan nakon odluke o okončanju nadgledane nezavisnosti Kosova u Prištini je protekao u znaku međunarodne konferencije na kojoj učestvuje veliki broj poznatih međunarodnih ličnosti i zvaničnika i koja je posvećena okončanju poglavlja međunarodnog nadgledanja kosovske nezavisnosti. Sa najvećom pažnjom propraćen je govor nekadašnjeg izaslanika UN-a za pregovore o statusu Kosova Martija Ahtisaarija. Centralni deo svog izlaganja Ahtisaari je posvetio budućim odnosima Kosova sa Evropskom unijom. On je rekao da je sada red na EU da se ozbiljnije pozabavi Kosovom sa ciljem da to bude uspešna evropska priča. Prema Ahtisaariju činjenica da je Kosovo deo Evrope nezaustavivo vodi ka njegovom uključenju u, kako je rekao, evropsku mrežu. Ministar spoljnih poslova Kosova Enver Hoxha je rekao da projekat pune nezavisnosti Kosova ne bi mogao biti uspešan da nije bilo angažovanja Sjedinjenih Američkih Država i NATO-a. Iz tih razloga, dodao je Hoxha, Kosovo svojim saveznicima može poručiti naš uspeh je vaš uspeh. Kruna obeležavanja jučerašnje odluke Međunarodne upravljačke grupe da okonča nadgledanje kosovske nezavisnosti je predviđena za večeras, za kada je u centru Prištine najavljen koncert muzičkih bendova sa Kosova i iz Albanije, Makedonije i Bosne i Hercegovine. U nastavku predlažem da čujemo šta je to što se moglo čuti kao najinteresantnije u današnjoj konferenciji u Prištini. Za kosovske zvaničnike istorijski dan. Posle ukidanja nadzirane nezavisnosti u Prištini tvrde da su spremni za nove izazove. Ovo je prvi dan istorijskog početka za nas. Od danas ćemo se suočavati sa novim izazovima, ali to su izazovi sa kojim se suočavaju nezavisne države i odgovorna društva. Kosovo je jedinstveno i nedeljivo. Kosovo je zemlja jednakih mogućnosti za sve, domovina svih. Zemlja sa institucijama moderne države. Mi građani Kosova smo ravnopravni u svim delovima naše zemlje, bez razlike i mržnje. Etničke, kulturne i verske razlike su vrednosti naše zemlje. Martija Ahtisaari, posrednik u procesu utvrđivanja statusa Kosova, koji u Prištini dočekan sa najvišim državnim počastima, poručio je na konferenciji da Evropa treba da nađe način kako da primi 2 miliona građana Kosova. Kosovo je neodvojivi deo Evropske unije. Evropska unija treba da prihvati Kosovo u svoju ekonomsku i političku mrežu. Kosovo treba da bude uspeh Evropske unije. Pitanje Kosova treba da reši Evropska unija i ona raspolaže s tim pravom. Direktor vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju Aleksandar Vulin kaže međutim da se ukidanjem nadzirane nezavisnosti ne menja ništa jer se zatvara kancelarija Pitera Fejta koja, kako kaže, nije imala veliki uticaj na život Srba i Albanaca. On međutim dodaje da postoji opasnost da Priština izgubi svaki motiv da učestvuje u pregovorima sa Beogradom. Na određen način daje krila onima koji u Prištini smatraju da su pregovori nepotrebni. Značajan broj političkih opcija u Prištini i stalno to pokazuju, ja se bojim čak da je većinsko raspoloženje, da su pregovori nepotrebni jer imamo sve. Priština smatra da ima sve. Na ovaj način ona kaže sve, mi smo nezavisni. Zašto bi mi pregovarali nečemu sa Srbijom jer u pregovorima nešto morate i dati? Ali zašto da dajemo bilo šta? Pa mi imamo nezavisnost, to je gotovo. Ništa više od toga nas ne zanima. Peter Fate, dojučerašnji civilni predstavnik na Kosovu, upozorio je ipak da Kosovo nije završilo sve poslove na svom putu i da su potrebni dalji napori u postizanju napretka.